I pozdrav ljudi, dobro što naš video, novu epizoda broj 6, tu smo sa bratom. Nije 6, već 5! On spava. Zaspi! Bacite like, subscribe. Monster. Sad su nestali. Sad ne mogu zaspat. Joj, imaš zaliske. Ljudi, u prošloj epizodi ste vidjeli da... da sam napravio ovu i završio šta? To sve ti radi u epizodi 3. Ja? Vama neću vas. Neću. Nije. Znaš šta je ovo? Vici! Ne. Ti ovdje nisi dostupan dok se ne završiš, čuo. Onda ubijat životinje i kopat drva. Milion drva! Ne! Napada me! Ko? Ne! Prestaň! Otvar se! Pauk. Napadat Spider-Man. Možda je ovo je premalo. Možda je neki drugi mob. Možda Nije. je Gordon. Čuti. Sad ćemo ljudi ovo gdje ima zemlje ćemo tu staviti evo neke Evo, kao blokove. 9. epizoda. Ljudi, u ovoj epizodi ćemo staviti završiti krov od štale i nabaviti kokoške i Nadine. ovo je farma Ovo napreduje. nisam ja postavio, ovdje neki čest. To sam ja postavio, nije mi trebalo. Ovo ćemo ovako staviti. Tu je. Sada trebam napraviti, čekajte da ja uništim drva. Pa imam ja koliko hoćeš drva, ja imam 22 drva. Ti gledaj prošlu epizodu pa vidi koliko drva ćemo. Ljudi, vidjet ćete iće i vide sa krivaje iz vode. I'm under the water. Okay. What's up? Posjetila drip shop. Brum brum patapim tralalelo tralala. Nije tako, to je tung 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 sa. Da šuti ti! Daj mali! Da čuti. Zanima me kako ide. 35 drva imam. Sada idemo ovdje postaviti dateve. Sve začve. Bam. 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 Ovo će nađe biti kokošinjac. Ovo će biti kuke sve. I onda očečinac. Ja čekam očečinac, to će dovodimo ovce. Ja. Da pite sve. A ja uskoro imam 50 drva. Imam 47 drva. Miki Milane, baš mi ne daš mi amanije moje. Srce papirom, a da ti ga dam. Pa tak ti ga znam. Ovdje kažem pa ti ga uturim. Jej, jo. Ljučeve.
55 drva. Što ovo sve čestovi ovdje? Nadine! Napravili smo farm! Sad sam ja napravio... Sad znam kako da napravimo farm ovih drveća. Uzmemo fino i kad idu drva, kad nestanu i onda samo možemo uzeti ove saplinge. Ima ovdje puno saplinga. Ti si sine budala. Hvala. Ja. Jabuku sam dobio. Šta će mi ovo? To jedino mogu da nahrani konja. Pa ti si konj. To je moj brat. To je moj neki skriveni brat. Evo ga, 64 drva. Imam. Još nabaviti 2 steka drva. Da, svako ta donosi 50 kila drva. Zapravo će biti dovoljno. Trči! Mogu sam uzeti saplinge. Evo ja došao, imam 70. Da, imam 70 drva. Evo ja završio sam vrata. 6. Ljudi sad možemo ići. Koke, spoda, hranit, dijagnoza. I koliko ih ima ovih tu samplinga. Ajde. Opa. Pa ta diga dam. Pa tak ti ga metnem. Alo, malinki, kad ću te sa servera. Hvala ti na ponudi. Majmune. Upsa. Ako će biti kokošinjac ovako, hoće biti... Tim 16 samplinga Bit će drva. veliki kokošinjac. Pa gdje je sada? Još imam saplinga. Ovako 17 saplinga. I kokoške sad mogu ulazit unutra. Može i biti i na polju. Sad ćemo mi ograde. Evo ga ograda. Tu ćemo, šta mi ne treba mi lopata. Ne treba mi šargarepa. Tu. Znaš šta će ovdje dol napraviti kod villađa? Ovako ću svaki put ću ovako, znači, poredat. Tako. I sada ćemo tako, ovako kad budemo tako. ulazili. Tako. Mislim to voljno. Koliko ima saplinga? Evo, ovo mi se ne sviđa. Stavi tu. Što se on toliko ograda onda spravio? Ovo će biti vrata. Sad je ovaj tu sampling trebam pomaknuti tu. Nije tačno na linije. Šta je ovo? Mali! Ljudi, vidim se kad ovo uđem opet popravi. Ljudi, nešto neće, ali to je to od ovog videa. Vidimo se snimat drugi. Neću snimat drugi.